Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o jednoj temi o kojoj se jako malo govori, a zbog toga se jako malo o njoj zna. Moj gost večeras, gospodin Zoran Luković, međunarodni ekspert za sekte iz agencije, detektivske agencije Protekta. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Zašto se malo priča o temi sekti? Uopšte, eto, da krenemo odatle, pošto sam rekla, eto, ljudi malo znaju, jer se malo priča, zbog čega se tako malo govori. Mislim da je neinformisanost ovde jedan veliki problem. Ponavljaju se jedne iste priče i onda, pošto se ponavljaju jedne iste priče, koje su uglavnom zastarale, onda novinari, vaše kolege, odustaju od priče, jer se ne ide sa nekim novostima, sa nekim novitetima, sa nekim stvarima koje su karakteristične za ono što smatramo i podrazumevamo pod sektnu delatnost. To su pojave koje evoluiraju, tako da mi, ukoliko dozvolite, danas možemo reći da su to pojave koje nisu u okviru doktrina, koje nisu u okviru zakona, koje nisu pod nekim blagoslovom, kanonom, a gde jesu? Jesu na medijima, društvenim mrežama, u našem životima, ulicama, trgovima, i ta alternativna duhovnost jednostavno nema svoje pokriće u autentičnim religijskim institucionalnim zajednicama, ali ni u zakonu. Dakle, bez blagoslova, bez dozvole za rad, bez licence, često bez diplome, bez nauke, bez verskog učenja autentičnih, institucionalizovanih verskih zajednica, mi imamo duhovnost koja se nudi, dakle, bez ikakvih ograd. Duhovnost, odnosno religioznost poslednjih decenija, znači posebno u ovom veku, vezana je za ono što se kaže sam svoj majstor, znači sam svoj duhovnik. Takve se stvari i plasiraju, da čovek na individualnom nivou prihvati određena učenja, tako da posredstvom posebno medija i društvenih mreža ljudi sami dolaze do određenih sadržaja koje primenjuju u svom životu. Zbog toga sekte poslednjih 10-20 godina više i ne smatramo, da kažemo, grupama, formacijama, nego osim toga, to je već zastareo način promocije učenja, imamo ih kroz učenja, odnosno misiju pojedinaca. I ti pojedinci, posredstvom, moram ponoviti to, medija i društvenih mreža, promovišu svoje učenje i ono je najčešće prisutno u takozvanim pomagačkim profesijama. Sekte danas su priče o bolesti, o usamljenosti, o potrebama i stanjima gde ljudi traže određene prilike za afirmaciju, priliku za zaposlenje, za izlazak iz anonimnosti, i to su obično ciljne grupe onih koji takve recepte nude posredstvom društvenih mreža, opet kažem, i medija. Tako da imamo u Srbiji, po nekom istraživanju koje je radio Centar za antropološke studije, između ostalog i agencija gde radim, Protekta, da otprilike imamo negde 1700 vidovnjaka, iscelitelja, dakle, sad zarez, iscelitelja, vidovnjaka, numerologa, astrologa. Koji slobodno rade i sad u ovom trenutku, evo da mi pričamo, i to nije sankcionisano na jedan način. Čak nije ni normirano na bilo koji način. U vremenu u kojem se za sve traži licenca, pa čak i ovaj Deda Mraz kojeg sam video kad sam dolazio u Staru Pazovu, znači i on ima ugovor o delu, i on ima opis posla, i on ima taj nivo odgovornosti, šta se nudi, šta se može očekivati od te neke usluge. U vremenu kada svakog oveče u Srbiji ima svoju deklaraciju, ličnu kartu koja postoji i stoji na uvetu, gde svaki ajvar i svaka rakija ima akreditaciju i proveru šta se nudi, šta je u ponudi i šta se daje na tržište, jedina stvar u kojoj je potpuno slobodna u ovoj našoj zemlji jesu stvari vezane za alternativnu duhovnost.
i ne bi one bile toliko popularne da ljudi to ne prihvataju, to je prosto uzročno-posledična veza. Ali sad ono što mene zanima, gde se kriju ti ljudi koji su, koji se bave pomagačkim tim, kako ste rekli, delatnostima? Šta su to? Su to life coachi, ove koji imamo danas, nadri lekari, travari? Tako je, raznorazni vidari, da ih nazovemo. Oni ljudi koji se bave našim problemima, našim životima, koji nam pomažu, to su škole ličnog samorazvoja, to su ekstrasensi, to su astroterapeuti. Znači, ne samo astrolozi, nego astroterapeut. Šta je sad astroterapeut? Astroterapeut, onaj koji se bavi vašom dušom i vašim potrebama i vašim prioritetima, shodno danu vašeg rođenja i onim što je zapisano u zvezdama. Znači kao numerolog, u stvari nešto slično između numerologije i astrologije, je li tako? Slično. Oni se danas su se podelili, otprilike to dođe kao recimo pandan nekoj klinici gde imamo recimo ortopede, hirurgije, interniste, tako i povodom našeg duhovnog zdravlja, našem duhovnom zdravlju, mislim ovo je zaista jedna navodno priča koja jednostavno ilustruje tu priču, jedan apsurd vremena u kojem živimo. Znači imamo ljude koji se našom dušom, našim potrebama, našim problemima bave sa aspekta astrologije, astroterapije, numerologije, hiromantije, što je zapisano u planovima, znači senzorskog principa. I sad, pošto je to sve nominovano kroz life coaching koji je došao sa zapada u Srbiju i koji na zapadu ima svoje škole, ima svoje licence, gde postoje škole za life coache, gde su ljudi školovani da bi se bavili određenom... Da vam objasne kako da živite. Kako da živimo, ali na zapadu, kažem, postoji to zanimanje u nomenklaturi i zna se ko to može da radi, kako se to radi, šta treba da se završi od škole, i life coach nije trener za sve, nego za određene resurse svakog od nas. Tako da imamo kouče za sport, imamo kouče za umetnost, imamo kouče za opšta pitanja, životna pitanja i za krizne situacije i tako dalje. Međutim, potrebno je da se završe određene škole, to su najčešće psiholozi, pedagozi, defektolozi, tako bi bar trebalo da bude. Međutim, u zoni rada life coacha kod nas imamo sve ovo što smo nabrojali. Moram da vas pitam nešto, regresoterapija je ovako jako popularna u Srbiji posljednjih godina, svi pričaju o tome, mnogi ljudi odlaze tamo, eto, kunu se kako im je to pomoglo, to neko vraćanje u prošle živote da bi se shvatio bolje sadašnji, se negde locira problem. Da li to spada u tu delatnost? Oprostiti ćete što malo kroz ironiju pričam o svemu tome, apsolutno ste u pravu, regresoterapija dođe kao škola za najbolje. Znači, ako smo ovo, sve što smo nabrojali, znači astrologija, numerologija, hiromantija i tako dalje, to je kao neka, su kao lekari opšte prakse, a regresoterapija je nešto što je više od svega toga. Naravno da je to opasnija stvar, znači svi koji su korisnici regresoterapije su u velikom problemu, obzirom na to da se sve stvari koje se tu rešavaju i dešavaju, dešavaju kroz duboke meditacije, kroz velike, znači, dugotrajne procese u kojima neko koji je u nekom problemu ili koji želi neke stvari da mu se razreše u životu, podvrgnut višestrukim okultno-magijskim, spiritualnim i na kraju krajeva kroz duboku meditaciju obrascima koje je teško nositi. Ja često puta govorim kroz učenje Ordo Templi Orientis i drugih, da kažemo, ljudi koji su inspirisani satanizmom, priveli, to je onaj spiritualni satanizam, ili šire te ideje, i samim tim podvrgavaju ljude dubokim meditacijama, upravo se trude da u tim meditacijama obaveste svoje sledbenike da ne treba da ulaze u duboke seanse, u duboke stanja sužene svesti, jer to može da razradi psihopatološki potencijal koji svako od nas nosi u sebi i koji nije imao priliku da se realizuje, jer smo živali otprilike, uslovno rečeno, gledano normalnim životom.
Međutim, oni kažu, ukoliko želimo zaista da budemo nadmoćni, ukoliko zaista želimo da budemo iznad običnog čoveka, mi moramo da imamo spiritualne uvide veće i bolje nego običan čovek. Ali, kad to primenjujemo i kad smo u takvoj vrsti treninga i vežbe, moramo da vodimo računa da li smo psihički zdravi da podnosimo tako dubok trening. Tako da, zašto to oni govore? Pa zato što satanisti ne žele bolesne sledbenike, jer su oni loša reklama. Oni hoće da svakog čoveka osposobe za duhovnu superiornost u odnosu na okolinu. Znači neki hitlerovski koncept, eugenika i ostale stvari. Tako je. I kad to uzmemo u obzir, vidimo da se oni ograđuju i da to ne treba da radi svako i u svakoj situaciji. Naravno da onda možemo da se upitamo a šta se radi inače na svim ovim seansama koje se nude baš iz oblasti koja bi trebala da bude regulisana, normirana od strane zakonodavca, a to je oblast recimo life coachinga. I da tu zaista neke duboke meditacije, joge i sve ostalo što se primenjuje može da bude kontraproduktivno. Eto, joga je specifično dobro što ste pomenuli i to sam htela da vas pitam svakako. Ja ne znam, ali ljudi masovno odlaze i na jogu i opet kažu da im pomaže. Na koji način joga uvede čoveka u to stanje da on potpuno izmeni svest kasnije? Jer to pretpostavljam da je to cilj pa ljudi to je, koji se bave tim. To je sistem korak po korak. Znači, to je... Joga je potekla u hinduizmu, ne postoji, znači joga ne postoji bez hinduizma, niti postoji hinduizam bez joge. Joga je karakteristična za ljude iz indijskog podkontinenta i zaista to je tradicija duga 6000 godina. Nije bez smisla da su i sami pripadnici hinduizma u vekovima koji su iza nas pokušavali da kodifikuju jogu, da urede sistem joga vežbi i zaista se, ako to ozbiljno posmatramo, možemo suočiti sa jednim sistemom i sa jednom ozbiljnom pričom i sa jednim uređenim sistemom na kraju krajeva, koji i danas funkcioniše i naravno da tu nema nikakvog spora oko toga da je to deo hinduizma. Da, i međutim, joga primenjena u našim uslovima je ne samo religijska, nego je upravo, opet ponavljamo istu priču, terapijska i fiskulturna. Ono što bi moralo da se reguliše ponovo kod nas jeste, tako smo počeli ovu priču i danas ćemo sve vreme pričati o duhovnosti bez zakona, bez kanona. Mislim da uopšte nije na odmet pričati ovo, što više, oko mantru ponavljati. Da, znači sve vreme pričamo o duhovnosti bez kanona, bez zakona, koje je van zakona, van kanona, van blagoslova, van učenja tradicionalnih religija i na kraju krajeva bez licence, koje se primenjuje bez licence, bez procene, ocene zakonodavca, nadležnih službi da određene stvari se primenjuju. Tako da, što se tiče joge, imamo dakle religijsku, terapijsku i tu takozvanu fiskulturnu. To su obično prvi koraci, to je obično kad se dolazi na jogu, kad se prvi put neko susreće sa jogom, najčešće ide preko tih nekih gimnastičkih vežba. Pa sada imamo i otvorene časove na otvorenom po Srbiji joge i to apsolutno niko ne smatra opasnošću, što je interesantno. Se baš niko nije setio da pomene, a zašto? Pa niko ne sme ni da bilo šta kaže tim povodom, a mi ćemo da kažemo u ovom momentu. Napravit ćemo jednu paralelu. Ako dozvoljavate, znači u dva minuta. Znači, kad se donosio zakon o tradicionalnoj medicini, bilo je rasprave o tome koje tehnike treba da uđu i da budu primenjivane u Srbiji. Iz toga je proistekao pravilnik o primjeni tradicionalne medicine. Tako da je u te tehnike su ušle akupunktura, akupresura, reiki,
homeopatija, joga i tako dalje. Međutim, u pravilniku stoji da primene tih tehnika moraju da se vrše uz nadzor lekara subspecijalizanta. Znači, ne postoji mogućnost da se u nekim ambulantama primenjuje reiki, na primer, bez lekara koji je subspecijalizirao tu oblast i koji može da nadgleda, koji je suočen sa određenom bolešću pacijenta i koji je preporučivši reiki zadužen tu da nadgleda primenu te tehnike. To isto važi i za jogu. Šta to govori? To govori o tome da joga nije bez uticaja, da joga nije bez dejstva, da joga nije bez posledica, naravno. Ako želimo pozitivne posledice, tu treba da bude lekar. Međutim, ako bi napravili analizu, recimo mislim da imamo nekih 450 ili 470 ambulanti tradicionalne medicine u Srbiji, uglavnom su sve vezane za akupunkturu, akupresuru, reiki, možda još jedna ili dve su vezane za jogu, onda ćemo dobiti odgovor na ovo što pitamo. Znači, ta joga koju je zakonodavac uveo u zakon i propisao da lekar mora da nadgleda primenu joge, u stotinama ili hiljadama slučajeva se primenjuje bez nadzora lekara. O tome se radi. Znači, eto, zbog čega dakle, samo to da kažemo. Da ne idemo sad u doktrinarne nivoe priče, šta je dobro, šta nije dobro, da li se ulazi u veru, religiju i slično. Jednostavno, prepuštamo svoje telo, svoj duh, svoju energije svoje predajemo u ruke nekog ko nije stručan da to usmerava, da to trenira kako se kreće sa tim, sa treningom. Tako da sa tim se rizikuje. Da, i sada kada bih vas ja pitala kako da se zaštitimo od toga, pretpostavljam bi odgovor bio da to možemo samo sami. Dakle, mi svojom voljom odlazimo na časove joge, mi svojom voljom odlazimo na regresoterapiju. Dakle, nemoguće da nas neko sad baš na silu uvuče u sve to. Dakle, ljudi svesno odlaze. E sad, ne mislim na Facebook i na internet i na one grupne hipnoze gde se ljudi uključuju uživo u program, to je već nešto drugo, pa bih volela to da napravimo samo tu razliku između toga kada sami negde idemo i kada nas neko svesno, dakle, uvlači u celu tu priču. Jedna od mudrijih ili najlukavijih delova, taktike novih religijskih pokreta je u tome da od nas naprave dobrovoljnu žrtvu. Znači, nigde se neko... Ništa ne osetimo, kao da ništa... Tako je. Znači, uvek se formira, znači, kreira se naša želja, kreira se naša potreba da odemo na to mesto. Sugestija, da. Sugestija ili se stvara ambijent u kome neko donosi takvu odluku. Ako jedna drugarica ode, dve, treća, četvrta će otići za prvom i ovom drugom. Znači, ta vrsta reklame, ta vrsta promocije gde često puta neznanje igra ključnu ulogu, jednostavno niko nije probao ništa drugo ili nije suočio jednu ili drugu vrstu tehnike, nego je krenuo na određeni trening, kako god, šta god to bilo, jednostavno to populariše i misli da mu je to pomoglo. Jednostavno ima tu i onog što se zove placebo i mislim da nakon mesec, dva dana svako može da oseti da li zaista postoje ili ne postoje pozitivni efekti. Ono što mi možemo da to činimo recimo u ovakvim emisijama jeste da obavestimo ljude da jednostavno imaju veći stepen kritike prema svemu onome što se nudi. Znači, da li je cena veća tamo gde nešto morate da platite za neku terapiju, gde vas stručnjak pregleda, gde vas stručnjac procenjuje i daje recepte za život, ili je ovde gde se sve to radi, eto tako kao nešto što je prirodno, što je lepo i mislim da svako treba da postavi pitanje sebi. Tu ne možemo mi biti sudije. Međutim,
Ono što zaista država treba da uradi, to je da ovu oblast reguliše tako što će da je ubaci u neke zakonske okvire i da čovek koji dolazi bilo gde, na bilo koji, dakle, na bilo koju seansu, u bilo koju kurs ili trening centar, da zna koje rezultate može da očekuje tu. Naravno, onaj koji organizuje te seanse meditacije i joge treba da bude obavezan takođe da obavesti svakog ko namerava da dođe tu, da tu ne budu spektakularne obećanja, da će da se neko izleči, da će da isceli one stvari koje je nemoguće isceliti, tako da tih lažnih obećanja ne bude. Zakonodavstvo je jedan samo deo svega toga, a drugo je u porodici, ono što je jako bitno da bi trebalo pričati o tome. Čini mi se deci najlakše manipulisati mladim ljudima i decom da edukacija o sektama bi trebalo da počne iz porodice, a posle iz škole. Uf, da, tako je. Tako je. Roditelji moraju da budu obavešteni, pre svega radi samih sebe, da ih sami ne padnu u određene zamke, a drugo radi dece. Jer su roditelji sami najviše pokazuju svojim primerom. I mislim da su deca često puta u Srbiji žrtve pogrešnih odluka svojih roditelja. Znači, deca ne moraju sama da pristupe nekom učenju ili nekim tehnikama ili nekim meditacijama, nego mogu da određene stvari vide od roditelja ili od neke starije generacije, da budu uključeni u celu tu priču. Mi smo imali, recimo, ljude koji su radikalno ušli u, recimo, u hinduizam, pošto sad pričamo o hinduizmu, i onda su ušli i u veganstvo i vegetarijanski način ishrane, pošto postoje razlike između jednog i drugog. I te stvari su primenjivali i na deci. Tako da su ta deca, recimo, u nekim slučajevima imala posledice od toga. To nisu stvari koje nekom koje u razvojnom periodu treba nuditi. Čak ni naša crkva ne prepisuje post, odnosno ograničava strogi post i dosledno primenu posta na deci koja su u razvojnom periodu. Međutim, roditelji koji zaista radikalno uđu u tu priču često puta raspolažu sa dečijim zdravljem, na što nemaju pravo. Da, pomenuli ste našu crkvu, pravoslavnu srpsku crkvu, dakle, koliko ona može tu da radi isto na sprečavanju ove pošasti? Pretpostavljam da je njena uticaj ipak najveći od... Ipak. Jeste, da. Crkva u svakoj situaciji može da određene stvari definiše i da se ogradi od onih ljudi, od onih propovednika koji se pozivaju na crkvu. Znači, ono što je obeležje ljudi iz alternativne duhovnosti, sekti novog vremena, ovih poslednjih 10-20 godina, jeste da oni više nisu front protiv tradicionalnih verskih zajednica, da oni nisu više front protiv pravoslavlja i drugih, nego su oni pomagači nama da budemo bolji pravoslavci. I onda dolazimo u situaciju da mi iz neznanja, a najčešće je to 90%, da mi iz neznanja prihvatamo upravo ove tehnike o kojima smo pričali, da bi nam one pomogle da se mi bolje koncentričemo, da budemo bolji pravoslavci, da budemo bolji ljudi. Što znači da nepoznavanje sopstvene vere, dakle, je ključ problema. E sad, kad mi pitamo te ljude, pa dobro, vi imate, ste vi crkveni i tako dalje, onako, da, svaki dan idemo na službu, na jutarnje službe, na nedeljne liturgije i tako dalje. I crkva je tu zaista bitna da u svakoj mogućoj situaciji da se ogradi od delovanja tog magijaškog korpusa ljudi koji zaista dolaze, verujte, poznajem ljude, znači koji dolaze i kroz to magijaško pravoslavlje u stvari predstavljaju sebe kao bolje propovednike, uspešnije, delotvornije, operativnije nego što su sami sveštenici. Oni će posle jutarnje liturgije otići i držat će
neku inicijaciju, držat će kurs nekog prosvetljenja i reći će da su upravo napunjeni energijom sa jutarnje liturgije došli i da to prenose ljudima koji, opet, koliko god je to fantastično, koliko je čudno i da se zaprepastimo, koji veruju tim ljudima. Naravno da će tu da budu kompletna oprema, da će tu biti ikone, da će tu biti brojanice, da će ceo taj ambijent gde se dešavaju takve seanse. To su seanse. Pseudo-hrišćanske, ali tako, te neke organizacije. To su, da. To su čak i nisu pseudo-hrišćanske, nego jednostavno zloupotreba tradicionalne religioznosti, u ovom slučaju pravoslavlja, u cilju propovedanja nekih okultno-magijskih disciplina, tehnika, raznih vrsta manipulacije. Sad mi se prosto prirodno nameće pitanje o Jehovinim svedocima. Vi ste ih sjajno opisali u vašoj čuvenoj knjizi Verske sekte. Ja sam ih lično videla pre par dana na slavi. Oni idu normalno, niko ih ne sprečava da obavljaju svoje aktivnosti, nose ponovo one pamflete kojima su nas zasipali 90-ih na svakom koraku. Pa se sećam, ja sam tad bila dete, da su mi govorili nemoj da uzimaš to kad ti neko nudi. Znači, ponovo, interesantno je da oni čak koriste, jel tako, citiraju Bibliju na nekim mestima čak, ali to nema veze sa tim uopšte. Pa Jehovini svedoci su toliko puta se priča, uvek se priča o Jehovinim svedocima i nemam potrebe o njima da govorim. Ne, mislim da sa današnjeg aspekta, dakle, ponovo su među nama, tu su. Ba naravno, tu su, oni nisu nigde ni išli, oni su stekli status konfesionalne zajednice. Ovakve prilike koristim da, obzirom da radim i dan danas u okviru privatne detektivske prakse, radim problematiku sekti, da kažem neke stvari koje su novije prirode, koje jednostavno nisu još u iskustvu ljudi koji žive sa nama. Jehovini svedoci su prepoznatljivi. Oni se više i ne sakrivaju i oni jednostavno otvoreno propovedaju svoju verziju hrišćanstva. Naravno da je to pseudo-hrišćanska verzija hrišćanstva i da je sa gledišta učenja i pravoslavnog i rimokatoličkog i tradicionalnog protestantizma da je u pitanju jedna pseudo-hrišćanska sekta. Naravno, oni su ovde stekli status konfesionalne zajednice i mi kao građani Srbije treba da sa njima razumno postupamo. Ko sebe vidi tamo, može da vidi šta je tu dobro, da li želi da pristupi ili ne, ali što se tiče ljudi koji sebe smatraju tradicionalnim hrišćanima, pravoslavcima, rimokatolicima, ili ovde, kao što su Slovaci, evangelici, onda oni se, ako sebe vide u svojoj tradicionalnoj religiji, znaju kako će da postupe shodno toj misiji Jehovinih svedoka. A koji je onda to moment kada neko ko je rođen u pravoslavnoj zemlji, gde se, dakle, pravoslavno hrišćanstvo vera, koji je to moment kada oni pređu u to pseudo hrišćanstvo? Da li se oni negde preispituju? Pitanje. Da. Najčešće, u zrelim godinama je problem usamljenosti. Problem usamljenosti se najčešće pojavljuje kao uzrok ili kao žarište, neko unutrašnje žarište, zbog čega neko tražeći neko razumevanje, neko društvo, neku zajednicu, osjećanje da je nekom važan, u tim situacijama ljudi najčešće odlaze u Jehovine svedoke, odlaze na kurseve joge, odlaze u neke meditativne zajednice. A šamanizam, recimo, on je jako rasprostranjen, isto u Beogradu se održavaju razno razne tribine koje su jako dobro posećene i ima tu dosta poznatih ličnosti koje učestvuju svemu tome. Umetnici, uglavnom, koliko sam mogla da primetim. Pa da, ljudi koji vole spektakl, koji vole da opsene, jednostavno, imate one koji su tihi vernici, koji su požrtvovani, kojima je bitno da nađu društvo, da nekom budu važni, a ima one koji vole da to sve što nauče, da se to vidi.
Tako da taj potreba za afirmacijom je isto jedno prethodno osjećanje sa kojim neko prihvati tako da ide u regres, u terapiju ili da postane šaman, da radi rituale, da krštava, da prosvetljuje, da inicira neke ljude. Tako da tu isto imamo taj raspon onih koji su ono tihi vernici, koji su jednostavno pronašli sebe tu, pa eto, rešili su neki problem, ali zadalje da se molimo Bogu da oni izađu iz tog problema, a imamo i oni koji jednostavno tu to učenje šire onako puni tog nekog unutrašnjeg naboja i potrebe da neke stvari iskoordiniraju i da vode, da budu, to je taj mesijanski poriv tim ljudima. Evo, rekli ste da uglavnom stariji ljudi odlaze iz hrišćanskih, ili tako, pseudo-hrišćanske vere, a kada govorimo o baš mladim ljudima, pomenuli smo i porodicu koja tu ima značajnu ulogu, dakle, u edukaciji, ali oni kao neshvaćeni u svojoj primarnoj porodici odlaze kasnije sa svim tim ljudima koji se, dakle, bave tim, da kažem, sektnim delovanjem i traže tu neko razumevanje jer ih nemaju kod kuće. Pa priča, evo da ponovim, znači priča o sektama je priča o bolesti, o usamljenosti, potrebi za afirmaciju. Dakle, sve je to u stvari bolest duše, zapravo to je nešto, da tako kažemo, možda malo grubo, ali prosto. Tu su stvari koje nosi svako od nas u nekim fazama, ima neke krizne periode i u tim situacijama neko pronalazi sebe, rešenje za sebe, pronalazi sebe u tom učenju i među tim ljudima. Ne mogu reći sada da li je veći broj mladih koji idu u satanizam ili idu u dalekoistočna učenja. Mislim da je malo više nego u pseudo-hrišćanske zajednice. Mislim da je malo više, zato što su jednostavno egzaktnija, brža su ta saznanja, jednostavno im se stavlja odmah vide efekte toga što se nudi, tako da mislim da ih je malo više u dalekoistočnim i satanističkim pravcima. Ne znam da li ste primetili, pošto znam da koristite društvene mreže, da ljudi nevjerovatno koliko dele citate pojave koja se zove Osho. I neshvatljivo. Evo, ja sam baš danas videla na par profila. Pa to je upravo to... A ne znaju uopšte ko je i o čemu se radi. Da, upravo to pričamo. Znači, učenja onih sekti koje su bile formacije, koje su bile prisutne na ovim prostorima 80-ih, 90-ih godina, danas ih i dalje imamo. Što znači da nije vezano za politički moment, u tom trenutku 90-ih živjeli smo, ne znam, u tako nekom tešu. Znači, to je prosto stalno prisutno. Taj obrazac nije istinit, jednostavno nećemo to pričati, nema veze sa politikom, jednostavno je, ili ako ima veze, onda ima veze sa globalnom politikom koja se meri, ne znam, vekom ili sa pola veka neke geopolitičke strategije. To da, ali postoje momenti kada se previše o tome priča na trenutku, pa se onda ne priča uopšte, pa se opet priča, tu postoji neki sklad. Da. Tu je jedina razlika. Nezasluženo se malo priča. Nezasluženo se malo priča o tome, a reč je upravo o nekim banalnim razlozima, znači potpuno ste u pravu, zbog čega se recimo sada ne priča. Dok su nekad te zajednice, znači kako god ih zvali, sekte, sledbe, novi religijski pokreti, dok su one išle frontalno na tradicionalne verske zajednice, mi smo ih primećivali. One su bile tada vidljive i nekako je država sa tradicionalnim verskim zajednicama hvatala korak i davala neki odgovor, sistemski i sistematski odgovor na tu pojavu. Danas, kad je religija inače, a pogotovo u zoni novih religijskih pokreta, novih alternativnih duhovnosti, kad je postala individualna i kad se sve više individualizuje, mislim da je taj front opao i da one na jedan specifičan način osvajaju prostor, a da niko ne reaguje. Ovo je retka prilika. Ja i kad je prilika da se nešto kaže, obično se ide na tu matricu od pre 20-30 godina, a mnogo toga se promenilo u međuvremenu.
Tako da, ste tu apsolutno u pravu. Znači, ne priča se o tome, što se tiče recimo konkretno Oshoa ili Hare Krishne ili bilo koje zajednice, Sanatana iz nekog ranijeg vremena, danas isto to imamo što smo imali pre 20-30 godina. Ista I Sai Baba, da, i to se Sai Baba, naravno, Meher Baba i tako da. Imamo sva ta ista učenja, samo preuzeta od pojedinaca koji su to skockali, napravili neko svoje učenje, neku svoju verziju i daju posredstvom Vibera, SMS-a, posredstvom društvenih mreža, posredstvom društvenih mreža se okupljaju grupe sledbenika tog učenja. Malo ko danas može da i da uđe u naravno da kad se ta učenja preuzimaju, uzimaju se samo one najbolje stvari, one stvari koje favorizuju određene učenje, tako da onaj ko čita pomisli, kaže, pa dobro, ovde nema ništa loše. U stvari ne znaju da je to jedan prvi, drugi, treći korak manipulacije, a oni ne vide 22. 23. korak. Prosto ne vidi se gde su te sve priče završile, gde je ta tamna strana medalje. Da, neispraćena do kraja. Ili recimo kad se desi neko ubistvo koje se podvodi pod magijsko, otprilike onda vas, kao što je bilo ovo, u vezi sa pevačicom Jelenom Marjanović, recimo i tu su, znam da su vas novinari zvali da i tim povodom pričate. Dakle, to je, hoću da kažem, ne postoji kontinuitet u priči sektama, nego samo kada se desi tako neka tragedija, da, onda reagujemo. Nažalost, da. Da, pri tome, tragedija nije samo kad je krvavi prizor sa lica mesta. Tragedija je i kad neko ode u duševnu bolnicu, kad se neki brak razvede, kad nečije dete ode od kuće, mislim, to su tragedije na nivou jedne porodice, na nivou porodičnih odnosa, kad dete pobegne od kuće, to su tragedije. A mi obično reagujemo, novinari, ne svi, reaguju samo kad vide neki krvavi prizor, onda ćemo da pričamo ili da porušeno groblje ili tako nešto što je vidljivo, što može da se slika. Ove stvari vi ne možete da slikate. Znači, duhovne dimenzije, probleme, kako je neko otišao, šta se desilo, taj rascep u porodici ili, ne daj Bože, samo ubistvo da se dogodilo, o tome se ne priča. To završi u nekim dosijejima, to završi u nekim konstatacijama i samo neka, eto tako, prilika da se nešto desi, pa nešto liči na tu priču, pa ajde sad da pričamo o tome. Tako i o Marjanovićima, to nešto ličilo, pa jeste, pa nije, pa mislim, nema veze. Znači, sa samim krivično delo posmatramo kroz umišljaj, kroz motiv, kroz umišljaj, kroz posledicu. Mislim, ni u jednoj od tih faza nemamo direktno upliv sekti, tako da. I evo moram da vas pitam, naravno i za kraj, čime se tačno bavi agencija Protekta i od čega može da nas zaštiti? Pošto se mene tiče, radim poligraf i radim prevenciju sektnog delovanja, a agencija se bavi svim poslovima vezanim za detektivsku delatnost u okviru zakona o detektivskoj delatnosti. Zatim obezbeđenje objekata, lica, finansijski forenziku, tako da je jedan lep način da se neki posao koji je rađen tih godina, u mom slučaju, da se nastavi u jednoj privatnoj praksi sa nekim novim iskustvima, ali što se tiče sekti, zaista imam čak i više stranaka, zato što nemam ograničenja. U policiji se radilo samo ono što kažemo ex officio, znači u okviru službene dužnosti, samo se rade krivična dela u okviru službene dužnosti. A ovde ste u prilici da vam ljudi dolaze sa nekim ličnim problemima koje ne ulaze u opis posla policije i u meri u kojoj to mogu, zaista pomažem i često kroz savete, kroz praćenja, kroz odlaske na same seanse, na sama mesta dešavanja određenih sekti ili organizacija sektnog karaktera. Tako da je... I kako doći do vas? I dakle, vama mogu da se obrate, dakle, i roditelji koji posumnjuju možda da im je dete negde, kažem, u kandžama sekti ili uopšte ljudi koji hoće da se iščupaju.
iz cele te priče, dakle mogu vama da se jave kako i na koji način doći do vas, gde ste? To je, ima na sajtu, ima telefon, ima, može da se jave na bilo koji telefon od onih koji su ponuđeni na sajtu Protekte. Sa druge strane, imam još saradnik sam Pastirskog centra Arhiepiskopije Beogradsko-Karlovačke i tu takođe može da se javi svako ko je zainteresovan, odnosno ko ima neki problem vezan za problematiku sekti. Ostalo mi je samo da vam se zahvalim što ste bili moji gosti, gost televizije Stara Pazova, i evo, obećavam da ćemo češće da pričamo o ovoj temi, negde smatram da je stvarno neophodno. Hvala vam što ste se lepo pripremili, što ste bili strpljivi i sa ovim kompetentnim pitanjima mi pomogli da kažem ono što sam mislio da kažem. Hvala. Hvala još jedno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se u 2019. Ja vam želim sve najbolje u novoj godini. Prijatno večer.